Evo ga. Evo ga, Marko, posle velikih avantura. Zdravo. Zdravo. Moram da vam kažem da mi je iskreno uhvatila frka. I ovaj, da mi je baš frka, brat. Baš je frka, ali ovo je za koga? Uff. Ne znam, dobro. Setit ćeš se uz put. Put na dol. Sad si spreman. Znači, jako udalj na glavu, ništa ne diraš i slušaš dole Marka, imenjak. Može? Našao sam šlem. Čekaj još malo, molim te, vrate. Znoje mi se dlanovi. Ajde, ajde, to ti je zbog mnogo piva. I alkohola. Da, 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 da. Jer smo rekli ne smije se skače ne smije se skače pod dejstvom alkohola od sinoći. Ajmo, slobodno. Tri. Četiri. Četiri. Sad. Bungee!